Mi dežuramo cijelu noć i jučer je bio Đorđe Kojić kod nas. Prošla je ovamo dole, od vode ide dole. Sad on će otići nama i će dole na Grbac. Pa ide ona dole prema Grbacu, šta si da ne ide? Ovo je sada ništa strana. Samo da čemo napuni ovdje. Mi obezbeđujemo sad ovaj put i neki ovo funkcionalno, ako ima još što izvući, a ako ne bude funkcionalno, kad ovo preplavi i ne možemo ništa, moramo ići dole. Auto smo išćerali gore nabrkati. Svinje su svijećima da kad ne kriva. Gledajte ljudskih života da ne bude žrtava ljudskih životima, a sve ostalo ćemo... Izdila je tinja i evo tu redamo pijesak, organizovali smo za naš klub da dođe da pomogne, ima nas tu, ne znam ja, 20-30 članova i eto koliko možemo pomoći. Situacija iz sata u sat je sve kritičnija, kada ste stigli? Jeste, već je to juče počelo kritično, ali eto, mi nismo ni znali, ali evo, od jutros mi smo ovdje došli negdje oko 10 sati da pomognemo ovom. Svi su tu dobrovoljci, ovi ljudi, mještani, ne znam ni ja, eto, gledamo da pomognemo koliko možemo. Ali evo, sad smo čuli tu od pretpostavljenih ljudi da od Šamca ide neki 1,5 m val Save, tako da je ovdje baš ovaj dio Gorice Krepšić da je ugroženo baš i selo Vučilovac i tako. Iz kluba nas 15 pomaka se angažovalo i došlo da pomognemo ovdje ako se može šta pomoći. Silver Rings naravno opet, građani pomažu tu, neki negoduju da ne zatrpavamo, neki viču zatrpavajte, ne znamo ni mi sami sve šta da radimo. Voda navalila, ovo nije dobro nikako. Baš je kritična situacija. Bićemo tu koliko je potrebno da spriječimo ovu stihiju, da sačuvamo što sačuvati može. Tu smo dokle treba. Već da je bilo svijet. Ja ga spuvio, tada se sve. Nema. Daj koristova. Daj koristova. Imamo neko još koristova ovdje.